to je nešto što ja zovem malo više, ovako, više matematika. Nema to baš svaki vodovod. Houston! To je nešto što svakako jeste jedan viši stepen i organizaciji kada je u pitanju tehnika. Znači, monitoring podrazumeva kompletnu jednu kontrolu vodovodnog sistema, ali ne samo kontrolu, nego i upravljanje. Znači, sada na crpnoj stanici Berlovac, posao ljudi koji tamo rade danonoćno 24 časa, 365 dana, prate kompletno šta se dešava u gradu, ali i u 20 sela koje su u sistemu. Svakog trenutka imate izveštaje na stolu, je li tako? U realnom vremenu se prati šta se tamo dešava. Počnemo od toga da li je neko otvorio vrata na crpnoj stanici, recimo u selu Bare Čiflik, do toga kako rade pumpe, da li imaju napajanje električne energije, kakav je protok, da li rade pumpe, hlorisanje, pritisak u cevima, znači apsolutno svi parametri koji su bitni za vodosnabdevanje se prate u realnom vremenu. Naravno, uključuje se alarm koliko bilo šta od ovoga nije u redu. To nam značajno olakšava posao, kažem, ranije smo praktično bili slepi, kažem, uslovno da ćemo slepi kada su sela bila u pitanju, nismo imali uvid tamo šta se dešava sve dok neko ne pozove i kaže nema voda. Sada smo u situaciji da kad šaljemo majstora, već unapred znamo šta se tamo dešava i koja je vrsta problema nastala. To nam mnogo olakšava posao, mnogo brže možemo da reagujemo i naravno veće su uštede, ne moramo da šaljamo svakodnevno majstore do bilaze crkve. To je drugi projekat koji ste sklopili kod KFE-a, tako je li on potpuno završen? Taj projekat je završen. U okviru ovih ulica možda samo zaboravili smo možda da spomenu jednu značajnu stvar pod projekta da kažem, a to je prelaz preko reke Nišave, znači dva prelaza. Veoma složen. Tako, ja sam to rekao, to je u okviru onih 600-700 hiljada evra koji su kada su ulice u pitanju, ali je to bilo veoma značajno jer nam je tu praktično bilo ugroženo vodosnabdevanje grada. Znači, profil cevi izuzetno veliki i praktično sva voda koja dolazi sa Krupca i gradišta ide prema gradu, a nama su te cevi bile ugrožene. Što zbog reke, što zbog eksploatacije šljunka, čini mi se potpuno neplanskog i nezakonitog, ali kažem, neću u to da ulazim, sada smo i to uredili, tako da ne moramo da strahujemo da li će voda odneti naše cevi.